Videli smo kakva je situacija u Somboru, ali generalno situacija u Vojvodini, posebno u selima, nije baš sjajna. Podaci kazuju da u Srbiji ima oko 1400 nezaposlenih lekara, a praksa pokazuje da ih nema dovoljno, posebno, kao što smo rekli, u selskim sredinama. Zašto je došlo do takvog raskoraka i koji su koraci ka rešavanju tog problema? Šta bi dobili uvođenjem porodičnog lekara u svakom kvartu? To između ostalog pitamo državnog sekretara u Ministarstvu zdravlja, profesora doktora Ferenca Vicka, koji je gost Razglednica. Dobro nam došli. Dobro večer, bolje vas našao. Ministarka je najavila zapošljavanje mladih lekara. Kojom dinamikom bi to trebalo da se odvija i kojim sektorima konkretno? To je zaista jedno kompleksno pitanje. Možda da kažemo da je ceo sektor zdravstva zapošljava preko 115.000 ljudi. Od 14. do 2022. smo zaposlili 35.000 ljudi. Eto, čisto da se vidi kolika je ta otprilike fluktuacija. I moramo reći da je negde 35% lekara, otprilike negde 60 godina, u svakom slučaju preko 55. I to je onaj deo koji moramo zanavljati ako znamo da specijalizacija u proseku traje najmanje 5 godina dok se stekne neko iskustvo da bi zamenili nekog lekara koji je. I to je ono na čega će se sad obratiti posebna pažnja. Što se tiče mladih, to ide od 2018. program zapošljavanja najboljih akademaca ili studenata. Zaposlili smo do sada 711 lekara i preko 1400 sestara koji su sa prosekom preko 9.3, sestre sa odličnim uspehom. I čak smo prošle godine i spustili taj deo jer smo zapošljavali u sekundarnim bolnicama, u regionalnim bolnicama i naravno u primaru ko hoće da radi u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. One koji su imali prosek od 8.5 pa naviše. I tu smo zaposlili 530 najboljih akademaca, tako da i naravno ono što ide ove godine, to je otprilike sad već sa ministarkom dogovoreno, naravno bit će svečana primopredaja nekih 100 najboljih studenata, od toga je 20 iz Novog Sada, 50 iz Beograda, sa svih fakulteta praktično u Srbiji smo najbolje akademce ponovo zaposlili. A koje specijalizacije su posebno u deficitu? Svake godine Ministarstvo zdravlja i ministar ima nadležnost da izda koje su to nedostajuće. Ovog momenta, neke znam na pamet, to je anestezija sa reanimacijom i intenzivnom negom, to je opšta medicina, patologija, mikrobiologija, transfuzijona medicina, fizikalna medicina, rehabilitacija, palijativna, radiologija, medicina rada i medicina sporta i kod stomatologa je preventivna i dečja stomatologija. To su one grane koje mogu da uzmu za specijalizaciju svi oni lekari koji su nezaposleni ili su zaposleni na određeno vreme. Rekli smo već problem u seoskim sredinama. Zašto? Postoji li neki način da se motivišu lekari da dođu u selo i da tu rade i žive? Tako je, postoji više načina. To je ona od migracije ka evropskim zemljama, to je takozvana unutrašnja migracija koja je više desetina godina unazad primetljivo u celoj Srbiji da se stanovništvo nekako kreće prema velikim gradovima i centrima i to je nekako nam izgleda trenutno nezaustavljivo. I imamo problema naravno sa ruralnim krajevima i sa brdskim predelima gde je razuđenost velika. Imamo sela gde ima ispod 100 stanovnika, a znamo da prema nekom postojećem zakonskom osnovu imamo na 1600 stanovnika možemo zaposliti punim radnim vremenom jednog opšteg lekara ili izabranog lekara ili porodičnog lekara, kako god ga nazvali. I naravno dolazimo u situaciju da mnoga sela sa 200, 300, 500 hiljadu stanovnika jednostavno nemaju svaki dan doktora i ta pristupačnost koja im je zagarantovana prema zdravstvenim uslugama samim tim je manje kvaliteta. Da, možemo li reći da ti seoski doktori imaju i veću odgovornost i da možda u skladu sa tim bi trebalo da imaju i veću platu? To je jedan od načina, ali to traži zakonske promene. Da, u svakom slučaju ja sam istog tog mišljenja da je sa najširim znanjem praktično treba da bude onaj izabrani lekar ili kako god da će lekar opšte medicine. U domu zdravlja jednostavno on mora sve da zna. Nama je nekako u tercijaru mnogo lakše, ja možda mnogo, čini se da mnogo više znam, ali samo određenim problemima, ja sam mnogo više uže specijalizovan i onda tu zaista sve znamo da rešimo. Ali ona inicijalna odluka koja praktično može da reši 80% zdravlja stanovništva zaista leži na primaru i svakako jedna od mogućih rešenja, naravno,
podizanje plate, ali naravno da bi plate, zakon o platama u javnom sektoru trebalo menjati, to neće biti tako brzog, nije brzi ključ za rešenje tog problema, ali možda bi se mogle uključiti i opštine i regije tako da ponude, kao što smo čuli u ovim prethodnim javljanjima, da možda neki stan da se obezbedi, možda da se plate i troškovi tog stanovanja. Da, čuli smo i stanovanje i automobili za doktore u gradu da odu do sela. Tako je, jer zaista je to je jednostavno postao glavni problem da u manjim mestima, i to sad ne mogu reći da su to sela gde ima 500 stanovnika, imamo i te gradiće kao što su, i Sombor je ovako dobar primer bio kako zdravstvo i dobar direktor može da se snađe i napravi mobilnu ekipu koja odlazi ka pacijentu, znači pacijent je taj koji treba da je u centru svih zbivanja i oni ne čekaju da oni dođu, nego pokušavaju sa tim mobilnim ekipama da dosegnu i one starije ljude, jer to je sad opet karakteristika našeg društva, da smo u proseku 42 godine i stariji, sve više starimo i bez obzira što nas je manje, kao što smo videli na ovom popisu za nekih pola miliona, ipak sa starenjem mi ipak tražimo, to jest imamo potrebu za više zdravstvenih usluga. Da, rekli smo da u selu lekari imaju veliku odgovornost, a šta je sa gradovima? Da li bi možda u domovima zdravlja moglo da se obavi više toga nego što se danas obavlja na teret specijalizacije? To su ona kompleksna pitanja. Zapravo, koliko neko želi da radi, koliko želi da se upusti u probleme, ne koliko... A koliko imaju opreme za to? Pa imaju opreme. U neku ruku imaju. Zaista ima nekih delova koje bi moglo da se prebaci iz nekih sekundarnih bolnica i na primarnu zdravstvenu službu. Isto kao i sa tercijara, znači iz usko-specijalizovanih bolnica na sekundarne bolnice, jer ima puno zdravstvenih usluga koje su nekako tehnički jednostavne, ali su bile zbog cene i koštanja nekako u prvom početku stavljene. Tu spadaju onkološki bolesnici sa nekim terapijama koji zaista razmatramo sve više i više da se prebacuju čak možda i na primar. Jer imamo onkologa koji su specijalizovani na primarnom nivou, ali naročito na sekundarnom nivou, i on time bi rasteretili tercijarni, tu najskuplju zdravstvenu uslugu koju imamo trenutno u Srbiji. Da li je realno da očekujemo da nekom narednom periodu dobijemo i porodične lekare, odnosno da svaki kvart ima neku svoju zdravstvenu stanicu sa lekarima opšte prakse, stomatolozima, pedijatrima, kao što je pomenula ministra? Ako neko kaže da je to nešto što može da se uradi brzo u sistemu koji, kako sam rekao, ima preko 110.000 zaposlenih, onda verujte da to nije moguće preko noći, naravno. Ono što i ministarka predložila, ono što se radi, to se gledaju svi mogući sistemi koji imaju porodičnog lekara, kako u okruženju, tako i u svetu, koji su oni koji bi nama najviše odgovarali. Tu sad ima zaista jedna lepeza mogućnosti da taj porodični lekar bude čak i privatni preduzimač, da bude u državnoj službi, da u gradovima, koliko vidimo, ipak ta ambulantna služba na primaru funkcioniše zaista pristojno. Imamo problem sa tim da li nam treba mobilna ekipa koja će obilaziti, znači sa manjim mestima, sa ruralnim predelima, sa brdskim predelima, i to je ono što pokušavamo. Verovatno neće biti, kako mi kažemo, da jedan broj odgovara svemu, ali ćemo verovatno naći neku sredinu ili više opcija za različite sredine, pa da pokušamo zaista što više približiti zdravstvene usluge našim stanovnicima. Pacijenti se nekako posebno žale da im je teško da zakažu preglede. Da li smo se pomerili malo u tom smislu? Pa jesmo se malo pomerili, ali to je opet stvar organizacije. Znači, to je stvar i do lekara i stvar je zapravo do kontrole. Ja sam najbolje čuo iz jedne službe republičke koje kontroliše naše radove, da sve što se ne kontroliše, to se zapravo deformiše, i to je zapravo ono da mi svi radimo za platu. Tu sad razmišljamo naravno i promjeni načina finansiranja zdravstvene službe, i to smo i uveli pre par godina, i DRG sistem i kapitalnu formulu na primarnom nivou, da stimulišemo nekako lekare da oni koji više rade, da mogu zaista značajno više i da zarade u odnosu na koji možemo preko nekih indikatora da zaista dokažemo da oni nisu baš preterano radili u tom mesecu. I to nekako pokušavamo, ali moramo zaista pronaći neku pravednu formulu koja uopšte nije jednostavna. Jeste, radi se na tome, da. Jer uvek kad me pitaju šta bi i kako bi ti kao hirurga, kaže kako ćeš podeliti hirurgiju, po kom indikatoru ćeš oceniti. Jer ima istu operaciju, dva hirurga neće raditi za isto vreme.
gradacija težine neke intervencije zaista je ta lepeza raznolika i tu će uvek biti nekog uticaja i bijasa, to bi trebali nekako da izbegnemo. Da, jako važno pitanje kada je reč o najtežim bolesnicima. Postoji inicijativa da se COVID bolnice pretvore u palijativne centre. Da li je realno očekivati da će se to eto, dogoditi u Novom Sadu, Batajnici u neko skorije vreme? Hoće se verovatno dogoditi, ali ne baš tako kažete da će se pretvoriti. Neće se pretvoriti. COVID, kao što vidite, ostaje i tu smo negde 700.000, boga mi desetak naših sugrađana i umre od komplikacije COVID-a. Imamo i na respiratoru nekoliko pacijenata, znači nikako ne možemo reći da će se COVID završiti. Verovatno će ostati sa nama dugo godina, ali ćemo nekako se prokužiti, navići ćemo se kao i na grip. Za sad svakako moraju neka odeljenja i za COVID da ostanu, ali taj kapacitet koji smo namenili onda kad smo imali dnevno preko 20.000 zaraženih, zaista nije potreban i to vidimo sad iz meseca u mesec i ovi zimski meseci polako prolaze, znači očekujemo da će to opterećenje COVID-om još više opadati i naravno da će delovi tih COVID bolnica biti prenamenjeni i jedna od tih ideja je zaista da ono što Srbija bukvalno nema, to je ta palijativna zdravstvena zaštita koja će omogućiti da, naročito s obzirom na karakteristiku kako živimo u malim stanovima, nisu to velike porodice, male, nemamo puno prostora zapravo da nekog izolujemo, da pružimo svu moguću negu, ovako ćemo naći nekakav način da izađemo i takvim ljudima u susret i da pomognemo i zaista taj kvalitet života, pa bez obzira da li više nema medicinske pomoći, da podignemo na nekakav nivo koji će biti prihvatljiv za te ljude. Pominjali smo razne inicijative ministarke, među njima je i zakon o zabrani pušenja u objektima ugostiteljskim. To je dosta onako izazvalo polemike. Pa, ja mislim da li je zdravlje na prvom mestu ili profit? Naravno, čim u državi imate preko 30% ljudi koji su aktivni pušači, ja sam jedan od njih, onda bi mogli reći da smo mi oni koji smo bili nekad pušači, sad aktivno protiv pušenja, ali zapravo jeste tako, ali ja ću to reći sa svojim primerom. Iz bilo kog izlaska negde kad odete i vratite se kući, to što ćete odeću ostaviti na hodniku ili na polju, jer jednostavno to oko smrdi na duvan, ili ćete i zapravo pored tuširanja oprati i kosu, jer jednostavno ne možete zaspati od tog osjećaja duvana. Manje više to, šta je sa plućima? Ali svi do sad, znači najveća ta neka dilema se rešava oko toga da li mi od poreza dobija budžet Republike Srbije, dobija toliko para zaista da bi se to osetilo na tom budžetu, ali zapravo sve evropske zemlje koje su prešle i naravno ugostiteljstvo koje se žali da oni delovi koji su ostavljeni za nepušače zvrlje zapravo prazni, pokazuju iz prakse da to nije tačno, da puno ljudi više izlazi, da puno dece i omladine izlazi na takva mesta iz prostog razloga da, ne znam, ja ne bi poveo svoje maloletno dete bilo gde u kafić gde se nadimimo košunke, sad za sebe možemo odgovarati, ali mislim da decu ne treba izlagati. I sa te strane ja sam zaista isto pored ministarke i podržao bi taj predlog da u zatvorenim prostorima nema pušenja. Da, puno smo važnih tema, barem otvorili večeras. Hvala vam puno na izvenom vremenu za naše razglednice. Hvala i vama na pozivu.